Stigli smo na Bovansko jezero, danas ćemo pecati na njemu. Pecamo na plovak i na varalice. Ćemo ovdje, Mato, da se stacioniramo. Odlično, barem nešto. Idem da donesem čuvarku. Šta? Štuku! 2 u 1. Ja rekao da kažem, danas nam je cilj štuka. Znaš kako je napala sunčica u Buđak? A gde je sunčica? Pa ne stao, pobjega od kubicu, počeo je da napada sunčica. Evo, Mate je pecao prvu štuku. Sad ću da donesem. Čekaj da donesem. Čekaj, doću slikom. Čekaj da donesem čuvarku. Date ga. Zadrži je čas, da donesem. 2 ribe jednim mamcem. Idem. E pa da mi je neko pričao ne bi mu verovao. A onda da sačuva sunčicu dok ja donesem čuvarku, u vodu je stavio. Ja nisam vuči, ja podignem ono štuku. E pa Mato, boga mi, Ja sam ispunio cilj za 1 sekundu. imao si sreće. Moj skilbe, nije sreće, to sam ja znao. Da, ti si to i hteo da uradiš. Pustit ćemo je kad pođemo kući, nećemo da je nosimo, sigurno. Ali sad je stavi. A moj... Wow, Kako? Ovdje, gle. gde? Tu, Odmah tu. tu. Ja se bacim u Čoveče, ludnica. sunčicu, čovjek, sunčicu. Mogu slikam. Znači nema tu šta. Evo ljudi, Mateja je Ovo je polu držeći sunčicu u vodi da ja donesem čuvarku, upecao štuku. jedan. Bravo, Eme. Uj, ja sam tamo hteo da kažem, danas nam je cilj da upecamo štuku. A šta si ti rekao u kolima? Nema šanse, kad ćemo štuku. Ma ja tu ne bacim, vi nešto mi napada. Ja... Ajde da te slikam sa njom. Ne još je patikaš. Ajmo ovako da se vidite. Podi. Wow, čoveč, štuka. Tako je, vi nešto čekali si ja kod sunčicu, ja povučem štuka. A sunčica ode. Sunčica ode. Spasi se sunčica. Pa ugrezala je ova štuka bila. Jeste, a? Napala je, vidio sam. Čoveče, i ovolitska štuka da napadne sunčica, kolika je bila? Tolika. Bila je tolika. Pecanje je krenulo dobro. Vidjet ćemo kako će se završiti današnji dan na jezeru. Ako hoćete da vidite šta smo sve upecali, ostanite do kraja videa. Evo kako je štuka savila udicu i to na koju? U 16-tica? 16. Čoveče. Ma ja ovako držim štuk. Ovo mi je najsličniji štap. Najbolje je 2000 dana kada. Najbolji štap iz Formaxa. Hoće Formax da nas sponzoriše, nek nam se javi u inbox. Da ti velika. Deverika? Bravo, Mato. Ovo će pojede štuku. Neće, velika je. A i štuka je sad u stanju stresa, neće ona sad da jede. Vozi onako, nosi. Ja sam hteo da postavim štopericu, da vidim koliko vremena će nam trebati do prve ribe, ali nisam ni stigao da uključim štopericu. Evo sad ću da je uključim. Mateja je već, evo, 0-0. Mateja je već upecao 2 ribe, 1 štuku i 1 deveriku. 3 sunčicu, da. 3 vrste riba i 3 komada ribe. Jedna prvi put u životu. Stavili smo i štuku na našu listu upecanih riba. Ali nisam mislio da ću danas. Deverika, čoveče ti ih rasturi. Više nego tekućeva. Više. E sad, Znaš šta sad uradiš? Da prodaš nekom takmičaru ribe. Kaži, evo, bez dinara. da pobediš. A štuka, Prošli put koliko? 0 riba. jedna. Bili smo ovde na Bovanskom u aprilu. Ja jednog bandara, Mateja ništa. A sad ja još nisam, evo 12 minuta kako peca Mateja. I pre toga možda 2-3 minuta, ajde 15 minuta neka bude. Koliko riba, Mato? Koliko deverika? Pa jedno 3 sigurno. 3 deverike, sunčica, štuka. Evo je, Sunčica. sunčica. Evo je. Uuu, dobra. Ne ovo najveća. Pa to su. Pa tu su, mislim, najveća na Bovanskom, ali manja od Vlasinskog. Da. Svaka ti čast, Mato. Koliko ti oči ima? Da. Evo, Mateja će sad da oslobodi svoju štuku. Da je pustimo da poraste pa da dođemo za nekoliko godina da ju uhvatimo da bude minimum 3 kila.
Evo je mala štukica. Da stavim prst. Nemoj da staviš prst, ona ima. Ajde, ja ću ovdje je pusti. Ajde. Idemo štuko. Da porasteš velika, da... Ajde. Da porasteš velika, da budeš 2 kilo kad udareš na... Ajde, ovdje je pusti. Šta lepo. Opa, gle, tata. Šta? Šta je tomat? Sunčica. Ja sam naleteo na jato za sunčice. Jato sunčica, ponovo. Ponovo sunčica. Koja ti je to sunčica po redu? 15. I 15 tomat. Bravo. Ovo je najveći, ja? Ovdje. Au, otkači se. Bravo, Mato. Bravo. Evo, sada ćemo da napravimo malo primamu, da bacimo hranu, da Matej upeca još bolje deverike, iako je do sada upecao. Koliko ima Mato deverika? Ima sigurno 6-7 deverika i to baš solidnih, jednu štuku, gomilu sunčica, mini bandare. Trah. Odmah. Terpan. Terpan je došao na primamu. Da vidimo šta je Matej upecao posle 2,5 sata pecanja. Pored toga nešto smo pustili. Evo ih deverike, 1, 2, 3, 4, 5 deverike, jedna sunčica, cverglani. Ajmo da doručkujemo, a ja ti pravim sendvič. Evo da vidimo šta smo poneli za doručak. Kupili smo hleb, imamo paštetu, salamu, imamo ledene čajeve, sokove. Sad ćemo da doručkujemo. Bravo, Mato. Ili privuci stolicu pa sedni tu. Evo kako pravi ribolovci doručkuju. U jednoj ruci sendvič, u drugoj riba. I osa pored usta. Ako, to da. A ovo ne mogu. Da se bacim. A to ako imaš, ti to retko kad ti se dinga to. Ja te mogu tu. Nije. Na primjer, Da. ali treba Baš dobro voda. Dobra. To se peci, ja se ne stavim. Deverika. Bravo. Boga mi, Mato, cepaš deverike. Najviše ti sad sam uletio. Najviše, najviše. Niko od 4 cilića. Niko od ribolovaca nije upecao više od tebe. Lepo je. A sad će Matija da pokuša da ulovi nešto na Pa neću pokušati nego ću primitivni pribor. Pokaži, Mato, na šta pecaš. Obično drvo, udica i struna. Evo. Bravo, Mato. Pokaži na šta si upecao. Pokaži svoj pribor. Evo Shimano drvo, Shimano kupica, Shimano sve. Shimano Drvolux. Evo, Mate je dokazao da za pecanje ne treba da imate skupocenu i fancy opremu, dovoljno je da imate malo znanja. Je tako, Mato? Evo je, Još jedan isti pribor. ajde. Ja ovo radim na pozadnji. 4,5 sata kako peca Mateja. Pecao je, pa ne znam, nekih možda 10-ak deverika, 15-ak cverglana, isto toliko sunčica, jednu štuku. Sad je počeo da duva vetar. 5 do 3 je. Eno ga on tamo peca iz čamca, sad proba malo na varalicu, na map sa duplu nulu. Ja sam probao par puta na varalicu, nije bilo ničega. I realno ovdje ima dosta ljudi koji se kupaju u blizini, prolaze ovi sa čamcima i onda nisam ni hteo nešto mnogo da probam.
kad završimo ovdje, spakovat ćemo stvari i onda idemo tamo u onom delu gdje je prema brani, tamo gdje su one vikendice, ima tamo izbetoniranog tela. Tu ćemo da prođemo i da pročešljamo malo varolicama. Ili tu dublje, ako uspijemo nešto da pecamo, super, ako ne, pakujemo se i idemo kući. Koliko treba mena za budalku? To ne znam. Pogledaj mi. Evo, Mate upecao i bodorku. Koja je to vrsta po redu? Deverika, cverglan, štuka, sunčica, bandar i sada bodorka. Bravo, opusti je. Pa da. Posle 6 sati i 50 minuta pecanja završili smo današnje pecanje, odnosno njegov prvi deo. Mate je pecao na plovak i upecao je sunčicu, štuku, deveriku, bodorku, cverglana, grgeča. Sad idemo do kafane. Eno, kafane tamo gore, da napravimo malo pauzu, da nešto jedemo, da popijemo nešto hladno. Ja mislim da je ono gore kafana jer vidim da se dimi nešto, pretpostavljam da je to Skara. Kafana se zove, ako se ne varam, biznis nešto. Šta biznis, sad ćemo da vidimo. Jeste da smo malo neadekvatno odeveni, naročito Mateja, koji je prljav skroz ceo, ali ovo je kafana za ribolovce. Ja sam skupo. Bovansko jezero. Bravo. Ćemo tu. Ima toalet da operemo ruke. Crna vrata ovdje. Ovamo. Ajmo da vidimo šta nudi biznis tata. Sokobanjski sir, urnebes, kajmak, pečeni krompir, živa pljeskavica. Živa pljeskavica. Da, ima to se povećamo. Ćevapi ima 400 grama, 750 dinara, pljeskavica 300 grama, kobasice, dimljeni vrat crevca, juneća džigerica. Ako pojedeš sve super. Hvala. Hvala. Pecim samo. Vrela. Meni će vap bez kečapa nisu. To je za tebe sve. Završili smo pauzu u restoranu Biznis Tata, pojeli smo nešto malo, popili kafu, sok, kiselu vodu. Idemo sad da uzmemo štapove, idemo odnosno prema brani. Ako nađemo neko mjesto da bacimo varolice, ako ne nađemo ništa, pakujemo se i idemo kući. Da više radi zato što ovo je to. Pa trebalo bi, mada je, kažem ti, gužve. Stigli smo na mjesto na kome završavamo današnje pecanje. Ja nisam upecao ništa. Mateja, da, jesam do duše. Cverglana i... Cverglana. Pa možemo ovo otvoriti. To je džig. Džig.